30 godina mi se igramo u stvari sa tim inovacijama, jer je čokolada vam daje neverovatne mogućnosti da pravite razne ukuse, neponovljive, da kombinujete i slatko i slano i kiselo i ljuto, nekada i naravno da pogrešite, ali lepota je u toj inovativnosti koja vas u suštini tržište vas i tera da stalno osmišljavate neke nove ukuse, da prosto ne budete dosadni. Moram da kažem da sam ja dobila specijalnu nagradu za društveno odgovorno poslovanje našeg preduzeća Artiva, ali ne mogu uopšte da govorim to u prvom licu. Prosto iza mene, iza Premijer čokolade stoji tim od 40 ljudi koji su se zaista maksimalno uključili i uvek se uključuju u sve naše akcije. I ne volim to da ističem, ali možda smo mi bili kamenčić u jednoj lavini ljudi koji smo pokrenuli tim svojim akcijama i koji su se uključili i uključuju se u sve naše akcije, jer mi uvek težimo da pomognemo onoj najranjivijoj populaciji, a to su naša deca, koji zaista, ako im mi ne pomognemo, nema ko drugi. I nakon svih tih akcija koje smo, da kažem, sad je to popularno reći društveno odgovorno poslovanje, ali mi se time bavimo od kad postojimo. I na kraju kada vidite te osmehe i to zadovoljstvo dece kojima ste bar malo olakšali ili zasladili ukus zasladili život obzirom čime se mi bavimo, zaista meni veća nagrada ne treba.